I pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar i danas igramo igricu Minecraft. Znači, evo krećemo novi svijet. I eto, znači preživljavanje i krećemo. Znači igrica je super, igram je od malena. I evo, krećemo. Znači, prvo što se u Minecraftu uzima, to je drvo. Ja ću i da pričam i da preživljavam. I evo. Pali smo na lepo mjesto, čujem svinje. Da uzmemo hrastovo drvo. I eto, sad ćemo da... Znači prvo šta uzimamo sad je kamen. Znači prvo smo uzeli drvo, pa sada uzimamo kamen. Jer to je jedna od osnovnih namirnica i u čovjekovom životu, kamoli u Minecraftu. Znači, Minecraft jako je lepa igrica i mnogo mi se sviđa. Znači, ja kad sam bio mali, ja sam ludeo za njom. Ja kad sam je skinuo, ja sam 9 sati sedeo prvi put. Znači, pa igrao sam ko lud, a baš onako igrica super. I svi koji igraju, znači i stariji ljudi je igraju. Eto, pogledajte youtubere razne, profesionalne, šta igraju igricu Minecraft. Prve korake me je naučio Pidža 95, znači jako dobar dečko, ne poznajem ga lično, ali preko YouTube-a on je baš snimao i prve korake, znači znam ujutro ustanem i idem i gledam Pidžu, znači baš je onako i zanimljiv. Nema nešto pretjerano subscribere jer mnogo ljudi nije čulo za njega, ali ja se nadam da će da čuju. I danas ga nekad gledam. I naravno, kao i za sve igrice, mogu da napravim tutoriale. Kako skinuti, naravno, postavljam link. To je isto jako bitno jer znam kad sam ja bio, znači nekad sam bio i dalje. Znači kad gledam, prvo pogledam da li imaju link. Ako imaju link, onda i gledam. Ako nemaju link, ne gledam. Šta imam ja toga? Znači, nikad psa ne smije da se udari. Znači, nikad. Jer ako psa udariš, onda te svi psi napadaju. I njemu onda kao pocrvene oči i samo vidi. Njemu pocrvene oči i onda... Jao, koliko sam srećan. Selo, tu ja mislim da ćemo se stacionirati. Tu, to je to. Znači, tu ćemo da se stacioniramo. I, znači, ovih dana baš radim punom parom. Bio sam u školi, dobio odlične ocjene i sada kad dođem, znači samo YouTube, punom parom radim. Sinoć sam snimao epizodu, danas sam izbacio, znači radim punom parom i molit ću da se to nagradi. Znači molim vas, nagradite, jedan klik, subscribe, vama to nije ništa, a meni znači, šta ovaj traži, dobar je, njega ću da pitam, ali ne, ja hoću da ja vama dam nešto, a vi meni, samo vidim, da, i mnogo mi se sviđa što ovako imaju, napravili su te kuće i ta. Ja, da vidim, moram da nađem onaj sef da ih, kako kažem, pokradu. Šalim se, neću pokradu, samo ću uzeti bez pitanja. Kako mi nekako tako uzdišu ovi.
Da li je moguće da nemaju onaj se? Pa da, suviše dobro da bi bilo istinito. I tako. Znači ja ću i da pokupim, ali ću i da posadim, zato što ipak meni to treba najvećim delom. Ja ću da se stacioniram u jednu od tih kuća. Ovo će baš selo, ja volim sela da uništavam, ali neću zato što je ovo selo baš onako i lepo napravljeno. I baš su ga napravili onako. Ja ću se stacioniram u neku od ovih kuća i pregradit ću bunar. I da, još ću, znate za foru kada ovako dođemo i kada se stavi mnogo kuća, kada se napravi za seljake, onda se stvori onaj Iron Man koji se pravi od metalnih blokova, što je mnogo teško. Mislim, nije teško, ali je skupo. I on se stvori kada ne znam koliko seljaka se rodi. A mali seljaci se rode kada se stave kada se napravi nova kuća, onda dođu dva seljaka i onda znate na što mislim. Ja ću da posadim, znači sada neću imati ništa od toga, ali ću da sad stavim. Znači evo. Da, to ste da kažem, ja ću da snimam i servere. Znači serveri, oni mi se jako sviđaju, ali ću prvo da vidim šta vam više odgovara. Zato što ja ću da se ophodim prema vama. Znači šta vam odgovara, to snimamo. Sad kažete FIFA 15, zato što nemam toliko jak komp, ja mislim. Ili me mrzite da skinem. Ništa, evo, ovdje ćemo da pravimo čitave komplekse kuće za seljake. Te kuće ne moraju da budu kuće, to više možda bude nešto nakladno, nešto mislim. Ali ću da napravim od kamena, što poboljšava u slučaju ako zombi dođu ili ako se ubaguje ono pa se stvori vatra ili tako. Da, čujete kako je meni onako dobar mikrofon, lepo se čuje. Neću sad nešto se hvali sa tim, ali stvarno lepi. Ja mogu da napravim, pošto sam ga ja kupio pre nekih nekoliko mjeseci, ja mogu da napravim kako izgleda kutija, klip da snimim ono sa telefonom, samo ne znam da li vi to želite ako vas interesuje, ako ne još bolje. Znači ne ustručavajte se, pitajte, mnogo bi mi značilo. I sad ne znam, ima još jedan dečak koji lepo pravi tutoriale, znači ukucat ću link u deskripciji, ali on se, ja mislim, zove Serbian Homemade, Serbian Homemade. Sad ne znam, ja mislim da se tako zove. Baš onako da cool lik. Pravi, najvećim delom pravi tutoriale. Ja mislim da gameplayove možda je nešto igrao, ali nije nešto pretjerano. Ja ću igram nekih nekoliko igra, onako će biti podosta dugo, ali može melee section samo ti sačuva do 17 minuta, posle ništa više ne može. Tako da u slučaju ako me Miliris prekine, nemojte se ljutiti ono, Petre, kao nisi stavio, kao ono, i doviđenja ili tako nešto, nisi pozdravio s nama, zato što ne mogu ja sad da pratim kad će on meni da isključi ili kad neće. Tako da budite spremni samo da se isključi video. Upozorio sam vas. Ovdje pravimo čitave komplekse tih malih kuća.
I sada ću... Joj, jedna lubenica. Baš mi je super ovaj. Ja sam snimao pre ovog klipa, sam snimio još jedan klip. I onda me zeznuo taj... zato što mi je prekinuo video, a nisam vas upozorio na to, pa tako da sam... A nije mi nešto i nije bio sve, tako da... Ali me nervira što nema ovaca. Znači to moram da nađem. To što ovce su jako bitne. To što bez njih nema spavanja. Sad će zombi da krenu. Da, i posjetite isto jednog mog druga, Pavle Games. Isto kao Petar, samo što se on zove Pavle. To se ja mislim i kad sam snimao Happy Wheels, sam da to isto spomenuo, jeste, ali... Za svaki slučaj. Da ne bude posle, a nisi rekao kao wow. Vidite, nisam te ja to da skinem. Slučajno sam. Sad šta je tu, je mrzim ponovo da pravim. Šta se ljutite, šta ćete? Šta me gledate, vrećete kilo? Alo, zemljače. Znaš ti ja dogovorio za tebe nešto. Sad sam ga ja ugasio. Da li je moguće da je ubio seljaka ovaj ružni zombi? Oooo. Ti si tu sačuva. Evo ti vrata, ti budu otvore, šta ti ništa, ja mislim, znači vidite gdje smo došli, šta se desilo. Super je, sljedeće što ću pravim tamo komplekse tih kuća, ogradit ću i bit će sve dobro. Znači, vidimo se, pratite moje epizode, pratite te ljude koje sam rekao i... A doviđenja valjda. Joj, izvinite, nisam kliknuo to, ništa. Znači, budite dobri, trajni u svemu, dugotrajne svežine i igrajte igrice, nikad ne zaboravite igrice, lajkujte, subscribeujte i doviđenja.